sa blagoslovog njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Isihije, crkvena opština pri hramu Vaskrsenja Hristovog, u okviru ciklusa Tribina pravoslavlje i mladi, najmlađim Valjevcima poklonit će pozorišnu predstavu Ribar i Zlatna ribica. O svemu onome što će se u nedelju dešavati u hramu, ali i na platovu, ovog jutra razgovarat ću sa sveštenikom Dejanom Tripkovićem. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, Bogom pomogao i bolje vas našli. Početak je školske godine i to je povod da u hramu bude održan najpre moleban, a potom i pozorišna predstava. Pa jeste, kao i svake godine, znači u jednom značajnom periodu za našu decu i za sve nas, na početku školske godine, kao i pri svakom dobrom delu kada činimo bilo šta u životu, počinjemo molitvom, tako i školsku godinu počet ćemo opet sa molitvom. U našim hramovima ovde u eparhiji Valjevskoj bit će organizovan moleban za početak školske godine, konkretno u sabornom hramu Vaskrsenja Hristovog. To će biti nakon svete liturgije koja svakog nedelje počinje u 9 sati, će se održati moleban, a posle molebana, kao što ste već rekli, to je već počinje da bude tradicija, jedna poklon predstava, znači deci, našim najmlađima, znači onim uzrastima, da kažem, možda do petog razreda osnovne škole. Znači, bit će gost pozorištance Jelenica iz Beograda, kao i prethodno dva puta, 2021. i 2022. godine, kada su odigrali 2021. godine predstavu Pčelica Maja, 2022. su bile Dorine avanture, a evo sada će biti predstava Ribar i Zlatna ribica, tako da eto, jedan lep povod najprej za molitvu, da se saberemo zajedno svake nedelje, kao i svake nedelje, ali da posle toga pojačamo naše molitve za našu decu, za našu omladinu, za našu budućnost, za one koji ostaju iza nas, da prosto ono što usvajaju u školi i uče, da iskoriste na dobro svoje, dobro svojih ljudi, bližnjih svojih i na dobro i svoje otadžbine i crkve. Ova priča je jako interesantna, napisana je pre skoro vek i po, ima veliku simboliku, naročito danas kada se gleda kroz tu materijalnu korist. Ja mogu samo da podsjetim mnoge naše gledaoce, ribar je uhvatio zlatnu ribicu, ona mu je htela da ispuni neku želju, on je rekao da ne, žena se naljutila, tražila je najpre novo korito, pa onda novu kuću, pa dvorac, pa da bude kraljica. Došlo je do toga da je ribar onako bio već očajan, zamolio je ribicu da ispuni tu želju, ribica je samo repom udarila po površini vode i nestala, i on kad se vratio, ponovo su se vratili na tu staru kolibu, staro korito i sve. Da li je ta, kroz celu ovu istoriju našu, da li smo postali nekako pohlepni i u trci za tom bogatstvom i za nekom moći? Pa evo, ova priča je kao i prethodne dve, da kažem, i Pčelica Maja i Dorine avanture, kao i sve njihove predstave, da kažem, ima svoju pouku i poenta i održavanja ovakvih događaja, dečijih predstava pozorišnih, je da se naglasi ta poučna strana te priče na prilagođen način savremenom detetu. Tako da oni to dobro rade i kroz šalu, kroz igru, kroz pesmu, muziku, kroz sve to oni dočaraju tu glavnu poruku koju nosi priča, kao što ste vi rekli, poruka o sticanju, na primer, materijalnog bogatstva. To je ono u stvari šta je to najvažnije čoveku u njegovom životu. Mi smo skoro pre nekoliko nedelja na liturgiji baš čitali, nedeljnoj liturgiji čitali jedan deo iz Svetog pisma, kada se jedan mladić obraća Hristu i kaže: Gospode, šta mi je potrebno da činim da zadobijem život večni? I Gospod mu odgovara, ne znam sve šta, ne čini preljube, ne ubi, ne kradi, ne laži, ne svedoči lažno, sve to. Kaže, sve sam to činio od malosti svoje. Kaže, ako hoćeš savršeno budeš, ostavi sve što imaš i ajde za mnom. A taj mladić je bio bogat i mladić ode, kaže, tužan od Hrista. Šta je poenta priče? Poenta priče je da kaže Hristos završava, kaže, teško je bogatome ući u carstvo nebesko. Ali ne kaže Hristos da je bogatome nemoguće ući u carstvo nebesko i da je bogatstvo loše samo po sebi. Tako i u ovoj priči. Nije bogatstvo i želja za imanjem
i za lakšim životom i za da čovjek sebi olakša život. Mislim, to čovjek radi kroz celokupnu istoriju ljudskog roda putem raznih sredstava, a sada u današnje dobe i po pomoću današnje savremene tehnologije da olakša život, da skrati puteve, da brže stigne s tačke A u tačku B, da nešto u kući što se radi, što je ranije žena morala da odvoji ceo dan da uradi, da danas može da mašina postoji za veš, za sudove, za sušenje veša, za tako sve. To ništa samo po sebi nije loše, ali ako to postane cilj, ako postane samo cilj za sticanje, za sticanje tih materijalnih dobara samo u sebi, onda je to pogrešno. Tako onda, ako postavimo stvari da, kao što Hristos kaže, ištite najprije carstvo nebesko, a sve će vam se drugo dodati, a carstvo nebesko je u stvari ljubav i mir u srcu i smirenje i ono stanje duše naše, da budemo spokojni i u zajednici sa Bogom, a sve drugo će se dodati. Kaže, nemojte da brinete za sutra, sutra će se brinuti za sebe, dosta je svakom danu zla svoga, nemojte se brinuti šta ćete jesti, šta ćete piti, kaže, pogledajte cvijeće u polju, ništa ne radi, a raste i Boga odeva lepše nego Salomona, cara u svojoj slavi njegove. Tako da, hoće kažem, i ova priča naglašava tu dimenziju da je prosto samo postaviti stvari na ono mesto na kome treba da budu. A najvažnije je, evo, i kroz ovaj događaj druženja i sa decom i kroz predstavu, a i sad na početku školske godine neprestano se priča o tome, posle svih onih događaja koji su se dogodili u maju mesecu ove godine, da se naglasi drugarstvo, empatija, ljubav, sloga, dobrota među decom i to. To, mislim, crkva radi već 2000 godina. Veronauka u školi postoji baš zbog toga da decu pokuša kroz taj čast jedan da okrene nekim drugim vrednostima. A to smo svi znali i kroz neke druge predmete i kroz sve to, tako da ništa to nije nama novo. Samo se treba držati toga da je škola vaspitna obrazovna ustanova, da se u njoj, a obrazovna ne znači samo ovo obrazovanje koje je formalno, nego sama reč obrazovanje nosi u sebi jednu ključnu reč koja znači, koja je obraz. Imati obraza, znači, to kad naš narod kaže nema obraza, znači, taj obraz, lik Boži u sebi da sačuvamo, to je poenta i uopšte šta je smisao života uopšte, mislim, to je ono zbog čega i organizujemo, kažem ovo, da bi naglasili to šta je najvažnije za dete. Nekako u ovoj trci za tim materijalnim bogatstvom gubi se mnogo toga na drugoj strani, porodica, ne viđemo prijatelje, koliko god da imamo tehnike, koliko god da nam ona pomaže, sa druge strane nemamo vremena. Pa, nažalost je tako, sve je ubrzano, sve nekako mora da se stigne ovo, mora da se stigne ono i sve je ta, kažem, mislim, naravno ima nekad i opravdanih tu stvari, stvarno su ljudi teško žive danas i, mislim, pojedini zaista žive na ivici egzistencije i nije lako čovjeku kada mora po ceo dan da brine o tom materijalnom, ali ne samo zbog tog nekog luksuza ili zbog nekog besa, kao što se tu priča, nego zbog stvarno onog osnovnog da čovjek ima. Ali opet i tu, da kažem, koliko je čovjek da je opterećen, da bar pokuša da sebi, mi pripadamo jednom hrišćanskoj civilizaciji, jednom hrišćanskom svetu, a hrišćanski svet, kažem, treba bi da poštuje Božje zapovesti, Hristove zapovesti, a jedna od njih je 6 dana radi, 7 dan posveti Gospodu Bogu svome. Koliko se mi tu opteretimo, da li moramo da radimo tu nedelju? Naravno, postoje neki poslovi koji su neodloženi i sve to, ali ako ne moramo da svoj sedmični dan ustrojimo tako da se pomučimo ovi 6 dana, ali bar da taj jedan dan posvetimo Gospodu Bogu svome, odlaskom u crkvu, druženjem, odlaskom kod svojih prijatelja koji nismo dugo videli, poseta bolesniku, poseta zatvoreniku, mislim, bilo kome je potrebna pažnja. Znači, da bar taj jedan dan u nedelji tako ustrojimo, jer nije Bog džabe dao te zapovesti takve kakve jesu, dao je zbog čoveka, mislim, i sve je to upućeno čoveku, da čoveku bude lakše. Jer ako čovjek postane, znači, nije problem u radu, problem je u radoholičarstvu, da čovjek prosto ne može da stane, da ne može da se zaustavi, da kaže, ovoliko mi je dovoljno, ipak ću ovaj 7. dan da posvetim Bogu. Tako da kad bi tako svoj život ustrojili, kad bi se trudili da tako živimo, bilo bi nam mnogo lakše, da bi imali mnogo više vremena. Nije ni poenta koliko mi vremena provodimo s decom, nego to vreme koje provedemo, da li kvalitetno provedemo, da li smo prisutni tu, da li smo sabrani u tom trenutku sa njima,
da li opet ne razmišljam o poslu i o nečem drugom. Bila mi je skoro devojka koja je logoped po struci, pa sad kad dođu deca, pa kad ih pitaju provodite li vreme sa roditeljima, pričate li, kao pa ne, mama je na telefonu, tata je na telefonu, jer deca su nekako, to je uzrast 3, 4, 5 godina kada žele pažnju i kada im je potrebno i da znaju i da razlikuju i da nauče šta je dobro, šta nije, šta je loše, šta nije. Nekako i tu nedelju koju pominjemo, nije poenta da se provede u lenčarenju. Naravno, pa to je naš narod... Da se ne podrazumeva to, nedelja nemojte raditi. Pa da, nije nedelja smisao, da kažem, evo sad, da kažem, široka je tema, ali mi Srbi u našem jeziku, u srpskom jeziku, nedelju, taj dan, sedmi dan, posvećen Bogu, zovemo nedelja, od nje djelati, nedelja, pa ne raditi, ne djelati, nedelja. Ali u drugim jezicima mnogo je šire opisano taj dan, naprimjer kod Rusa, Voskresenije, Grci, Kirijaki, Kirios je Gospod, Gospodnji dan, Latina, Dominos, Domino je Gospodnji dan, Gospod je. Znači, tako da to su, da kažem, malo dublja značenja, jer taj dan je dan Voskresenja, dan pobjede Hristove nad smrću i taj dan ne znači da se ne radi samo, mi smo to povezali sa tim neradom. I često, da kažem, opet zanemarimo, provedemo nečemu drugom taj dan. Ali kažem, sve to zbog naše dece i zbog nas samih i na prvom mjestu, evo i ovaj događaj u nedelju koji se dešava, počinje liturgijom. Liturgija je svake nedelje, znači mi u našim hramima svake nedelje 9 sati služimo službu, koja vekovima je tako. A nažalost, mislim, ja sam to iskusio na parohiji, od ne strane, nekih vernika koji su mi pitali, kaže, pa ima služba kod nas nedeljom. Kaže, evo kako, gledajući te španske serije, neki ljudi ili neke druge te, da kažem, latinoameričke serije, često vide tamo kako katolici, hvala Bogu, mislim, ljudi nedeljom odlaze na misu u 9 sati, u neko vreme određeno za misu. A kažu ljudi, kako mi nemamo? Mislim, mi imamo to, nego ljudi, nažalost, ne znaju. I zato je to sabranje, nedeljno sabranje, što kaže, veoma važno, veoma bitno da se mi saberemo na liturgiju, da se vidimo najpre sa Bogom jedni sa drugima i da kroz tu zajednicu liturgijsku crkve, žive crkve, znači i druge probleme rešavamo koji su, da kažem, jedan od tih problema i vaspitanje dece. Deca se vaspitavaju i na službi, i u crkvi, na bogosluženju, upijajući molitve, moliti se Bogu zajedno sa svojim roditeljima i tako. Naravno, ništa ne na silu, ne na prisilu, nego na slobodan način, način ljubavi i radosti u Hristu. Tako da, kažem, eto kao produžetak te liturgije i sabranja našeg, nekada za neke potrebe se dodatno molimo, da li to da ako su neke vremenske nepogode da prestanu, ako su gladi da prođu, ako su, molimo se za sve, ali kažem eto sad u ovom konkretnom prilikom 10. u našem hramu septembra će biti organizovan taj moleban za početak školske godine i da kažem eto okrenemo se tim vrednostima, da djecu učimo da nije sve u novcu, da nije sve u sticanju tih dobara, nego da je najvažnije od svega i to treba stalno naglašavati posebno u školama i u nižim razredima, a i u starijim i u srednjoj školi, raditi na tom solidarnosti, drugarstvu, na međusobnoj ljubavi, na tome da je najvažnije da smo svi mi ovaj svet poslani, znači, od Boga sa nekom određenom ulogom, da nam je Bog dao različitosti, potpune različitosti i u polovima, i u izgledu, i u, da kažem, nekom izboru zanimanja, ali da smo svi mi potrebni jedni drugima. Mi ne možemo jedni bez drugih, ne može predsednik opštine ili sveštenik, ne može bez naroda, narod ne može bez obrnuto, ne možemo svi bez onoga čoveka koji čisti ulicu, ne možemo svi bez pomoćnog radnika u školi, ne možemo svi bez učitelja, bez profesora, bez nastavnika, bez onoga koji radi u termoelektrani, hidroelektrani. Mislim, prosto jedni bez drugih ne možemo. Sada ta zanimanja su data ne da ismevamo jedni druge, ne da se izdižemo jedni od drugih, nego da sledimo Hristove reči. Samo kad bi čitali Evanđelje, Hristo sebi nam bilo jasno. Znači, da sledimo Hristove reči, ko hoće među vama da bude prvi, neka služi svima. Znači, ko hoće da bude lider u ekipi, on mora da dodaje svima loptu.
ko hoće da bude lider u društvu, on mora da služi svima, da se ponizi kao što se Hristos ponizio, da služi svima i da kroz to služenje ljubavi ga ljudi poštuju. Da iz te ljubavi ljudi osete žrtvu njegovu i da ga poštuju i da takav bude prvi, a ne da bude zato što je jači, zato što je nadmeniji, zato što je gord, zato što je sujetan, zato što je spreman bez ikakvih, na bilo kakve, nije spreman na kompromise, da je takav, znači, prosto da ne bira sredstva da dođe do cilja. I onda bi imali mnogo bolje stanje i u društvu, i u školi i svuda. Što se tiče ovih priča, mnogi imaju svoju poruku, uglavnom je to ono borba između dobra i zla, hrabrosti, pravednosti, pomoći drugima. Međutim, dosta toga se tumači na razne načine, pa su mnogi skloni da kažu bajke su nasilne, diskriminišuće. Imamo neko totalno drugačije sada pogled na to da drugačije se tumače te bajke. Pa bajke smo, svi smo odrasli na bajkama i prosto bajke su nešto što nose lepu poruku. Svaka bajka nosi lepu poruku. Mi smo svi, hvala Bogu, na tome odrasli. Ja mislim da sam vam preporučio, mislim da je baš naš prethodni gost na tribinama, Aleksandar Gajšek, radio baš jednu emisiju sa profesorom Žarkom Trebješanom, ako se ne varam. Mislim da je on u pitanju, ili sa nekim drugim, ali ima u serije Agape jedna emisija, u stvari serijal emisija o bajkama, gdje baš se govori o tome koliko su bajke značajne za razvoj deteta i u ranom uzrastu, i čitanje bajke, i uopšte čitanje deci priča i knjiga. Tako da bajke, mislim, ne mogu da budu loše uopšte. Mislim, i naravno, nikad se deca u tim bajkama ne identifikuju s onim lošim nego s onim dobrim. Tako da, mislim, prosto bajke nose poruku, onu koja je najvažnija ljudska poruka, samim tim i hrišćanska poruka, da je vredi i najvažnije biti dobar, iskren, pošten, biti čovjek, jednostavno rečeno, i sačuvati čovečnost u sebi. A sve drugo je prolazno, mislim, prosto vidite šta se dešava danas, jesi, sutra nisi, kako se završavaju životi besmisleno, kako ljudi ginu besmisleno, mislim, od saobraćaja do ne znam čega. Tako da to je sve, da kažem, hoću kažem da bajke potenciraju tu okrenutost dobru i da je dobro jače od zla, a to i hrišćanstvo govori. Hrišćanstvo govori da smrt nije kraj, hrišćanstvo govori da će zlo jačati vremenom, ali da će dobro pobediti na kraju. I Hristos je pobedio smrt i Carstvo Božije će doći i Hristos će doći drugi put da sudi živima i mrtvima i njegovom carstvu, kaže, neće biti kraja, to će biti carstvo ljubavi. Znači, ovo već nije bajka, ovo je istina, ali i ona se prilagođava čoveku da bi se čovek, a i bajka nosi istinu u sebi, mislim, ona koliko god je izmišljena, ona nosi glavnu poruku koja je istinita poruka. Više dobrote i tolerancije i ljubavi prema pre svega i bližnjima, ali i onima iz naše okoline, i bit će i nama bolji život. Pa sigurno, mislim, čovjek kad ima mirnu savest, lakše spava, lepše spava, čovjek onda ne razmišlja, nije opterećen ni sa čim, i prosto život mu je mnogo mirniji i jednostavniji. Tako da usvojimo te vrednosti i eto i nedelju da usvojimo tu poruku iz te bajke u Ribaru i Zlatnoj ribici. Ove jeseni kreće i novi ciklus tribina u okviru Pravoslavlja i mladi. Pa da, od 28. septembra već posle Krstovdana ćemo odmah sutradan imati novo predavanje. Sveštenik Oliver Subotić, on je, da kažemo, i pored toga što je sveštenik, završio i Fakultet organizacionih nauka i bavi se dosta i digitalnim tehnologijama i baš zloupotrebi tih tehnologija. On je urednik časopisa Pravoslavni misionar, koji izlazi već posle Drugog svjetskog rata pa ovamo. Časopis koji je najviše sad namenjen mladima, tako tim adolescentima, da kažem, tom nekom uzrastu. I on će biti gost i baš njegova tema će biti Gospode, šta je čovjek?
Znači, to je tema pred njegovog predavanja. 28. septembra isto najavit ćemo tačno mjesto održavanja. Već počinju hladni dani, pa vidjet ćemo da ćemo to u tužilaštvu ili ćemo u hramu. Uglavnom, na vreme ćemo obavestiti sve naše građane. Ima vremena, vidjet ćemo se do tada, pa ćemo tamo najaviti. Ja vam želim pre svega lepo vreme, kao što je najavljeno u nedelju, tako da će deca moći da se okupe ispred hrama, pre toga na... Da, na liturgiji i na molebanu, za početak školske godine. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala vam puno. Moj gost ovog jutra bio sveštenik Dejan Tripković. Najavili smo jedan lep događaj za nedelju nakon liturgije od 9 časova u hramu Vaskrsenja Hristovog. Biće moleban za novi početak školske godine, a potom i pozorišna predstava Ribar i Zlatna ribica, negde oko 11 časova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.